Ovog jutra pričamo o vršnjačkom nasilju, kao što smo već i najavili. I predstavit ćemo naše drage goste, gospodin Zlatko Nikolić, kriminolog. Dobro jutro vam želim. Biljana Kikić-Grujić, glavni koordinator za prevencije devijantnog ponašanja kod mladih. I Milan Radovanović, psihološki savjetnik. Dobro jutro. Evo, često se viđemo, nažalost, iako ste nam dragi gosti, ali nažalost zbog tema koje obrađujemo, to je uglavnom uvek neki novi slučaj vršnjačkog nasilja u školama i evo... I uvek smo iznova šokirani. Tako je. Evo, pročitat ću izjavu oca koji kaže: taj dečak je izbao mog sina, nije imao milosti. Navodno je vikao: pustite me da ga dokrajčim, priča Dragan Adamov, otac Ivana koji ima 16 godina, dečaka kojeg je na smrt izbao u četvrtak uveče, godinu dana stariji NS, znači koji ima 17 godina. I svi smo u šoku i ne možemo da verujemo da se ovako nešto dešava u komšiluku, to jest u školama u našim gradovima. Šta vi kažete? Pa ne mora da je tačno sve to što su mu rekli, jer on nije bio tamo da bi... Znači, mi citiramo... ...prepričao, on je... Ne čitamo i novine. Tako je. Čovek je ojađen, a i novinari mu dodaju so na ranu, pitajući ga takve stvari. Tako da ne bude ojađen kad izgubio det. Jer ne razumem vas, novinare, zašto morate da idete do bizarnosti u postavljanju pitanja. Šta osjeća, kako osjeća, kako može čovjek da osjeća i šta da osjeća koji je izgubio sina. Broj dva, njegovi sudovi ne moraju biti zdravorazumski zbog jakog emocionalnog naboja. To će da vam kažu ovi koji se time više bave. I broj tri, problem je što se javlja, ovo su takozvane uličarske tuče sa uličarskim kodeksom, zakazivanje tuča. Moderno je samo to što to ide sada bez posrednika, nego društvenim mrežama. A uvek je bilo, sećam se, ja i Marić se seća verovatno, uvek je neko od tih plašljivih imao neku skrivenu napravu, utoku ili nešto tako, pa se kad vidi da gubi ili da će izgubiti, brani time što ne bira sredstva i eto. To nisu ni malo bile fair tuče. Nisu fair tuče, da. Te fair tuče, nažalost, preživele su s kolena na koleno, vidi se i sa svim ovim novotarijama, čim se to dešava još uvijek. Oružje, koristi se pištolji, koristi se noževi, koristi se... I ono što je još gore... I oni su sa smrtnim posledicama najviše. Biće ih još, nažalost. Dakle, vršnjačko nasilje u Srbiji postoji. Istraživanja pokazuju da je svako četvrto dete žrtva vršnjačkog nasilja, a digitalno nasilje da je sve češće među deti. Da, jedno i drugo. Prvo, ja bih se dovezila na kolegin komentar. Ono što je zaista u posljednje vreme, u posljednje par godina, evidentno, a to je da imamo sve mlađe počinioce sve težih krivičnih dela. Znači, mi sad imamo faktički decu ili maloletnike koji su u stanju, recimo, jedan od slučaja jeste i ovaj koji se desio posljednji, sa smrtnim ishodom. Ono što ne smemo da zaboravimo, da imamo... Evo samo da raspravimo. Deca do 14 godina ne odgovaraju za... Su deca. Znači, lica do 14... Ne odgovaraju za... Ništa. Mogu da urade šta god hoće. Pa ne mogu baš da urade šta hoće. Ima određenih sankcija drugih. Da, idu u popravne domove. Ne, u popravni dom ne mogu. Oni mogu u ove zavode za vaspitanje omladine. Da. U posebnim, zaista posebnim slučajima. Iako se retko dešava da lica do 14 godina završe ustanovama... Ja sam bio protivnik i ranije i sada da tu te devijante i delikvente, oni kad već napravi delo, on je delikvent, smeštamo tamo sa onom decom koja su ojađena zato što nemaju ko da se stara o njima. I sad ta logika je bila, ako ove načete ili polutrule jabuke stavite u korpu sa zdravim, da će ove da ozdrave. Neće, samo će upropastiti one druge. I to se dešavalo, sve moje kolege, kolega mlađi, pa verovatno je išao na praksu, ako ništa više gore u ovo. Ja sam često gostovao kod tih kolega tamo da im pomognem. I često su ti domovi univerziteti za kriminal? Pa usavršavanje njihovih. Nije za svu decu, to što je počelo da truli, to ne može da se... Nijedno dete iz tih ustanova nije izašlo prevaspitano? Ne bi. Ne bi tako, ima slučajeva sasvim uspešnih karijera, da tako kažem. Tako da, zbog jednog crnog labuda, tačno je, ne važi više da su svi labudovi beli, ali i zbog jednog morbidnog zločina koje je napravio neko od tih štićenika, ne znači da su svi morbidni.
Ali da vas pitam, i ja mislim da često postavim to pitanje, a ne sjećam se još da sam dobila pravi odgovor, zašto ne? Zašto roditelji takve dece, onda oni ne odgovaraju? Odlično pitanje. To i jeste jedan, da. A kako je po zakonu? Jel mogu roditelji? Znači, završimo prvi deo. Lica do 14 godina su deca, koja po našem zakonu su krivično i prekršajno neodgovorna. Ali, za ono što urade u smislu te odgovornosti, su tu roditelji, odnosno staratelji koji brinu o toj deci. E sad, mi imamo jako mali broj slučajeva da roditelji zaista odgovaraju za ono što urade njihova deca. Nešto ne znam. Naši pravnici ne žele to da shvate. Ja sam bio član jedne komisije za izradu krivičnog zakonika SRI-a, tada smo još bili zajedno. I nikako se pravnici nisu slagali sa mojim predlogom. Upravo sam se bavio tim maloletničkim delom u krivičnom zakoniku. Ne, kaže, ne može da se prenese krivična odgovornost zbog toga. Ama čovječe, on je proizveo loš produkt. Ako građevinski inženjer nije obezbedio gradilište i poginuo radnik, ko odgovara? On. Pa i ovaj je napravio isto. I verovatno i podržava takvo ponašanje. A roditelj ili staratelj odgovara? Ali imate, ali to je ono što naše, mislim, što centar za socijalni rad, ne možemo da kažemo da ne rade, ali postoji problem u njihovom funkcionisanju. Znači imate zanemarivanje deteta, odnosno vaspitno zanemarivanje deteta. A to jeste ovo. Ako vi imate dete koje je već u osnovnoj školi, a pokazuje neke oblike devijacije, odnosno devijatnog ponašanja, i pritom škola kao institucija ništa ili, znači, uradi ono što je u njene nadležnosti, a centri za socijalni rad su nadležna za tu decu. Šta smo uradili? Znači, da li možemo da ispratimo jedan slučaj koji se završio tako što je centar za socijalni rad uradio pojačan vaspitni nadzor, koji je rezultirao resocijalizacijom tog deteta. Odnosno, da smo nešto uradili da se to dete vrati u neke normalne tokove života. Uglavnom imamo roditelji koji kaže ja mu ne mogu ništa, imamo one druge koji neće da prihvate da je to tako. Roditelji mogu biti neuki, najčešće jesu neuki, neumešni u vaspitanju. Zato društvo postoji iz preventivnih razloga kad se vidi. A ovo što koleginica kaže, kad je devijantan još do delinkvencije se radi sa njima i sa roditeljima. Postoje savjetovališta za roditelje i decu. Ja sam čak za tu vrstu ljudi, moje kolege, napisao i metodiku rada. Međutim, to treba neko da organizuje. Mi nikako odavno govorim da su naši centri za socijalni rad naopako postavljeni, loše strukturirani. Zakon koji reguliše socijalno staranje je također loš. Sastavljaju ga birokrate koji to ne shvataju. Ljudi bez empatije ne mogu da pretpostave šta će se desiti, ne vide posljedicu. Vi možete da imate kao dobar pravnik 300 članova u glavi, ali da ne vidite šta se iza toga dešava, koje su konsekvence takvog zakona. I zato imamo toliko neprimenjenih i neprimenljivih, nažalost, zakona. Sad ih imamo na hiljade i hiljade, samo ih prepisujemo bez ikakvog kritičkog osvrta. Odakle smo ih uzeli iz Evropske unije i to je najvažniji dal iz Evropske unije. Ko kaže da je tamo sve dobro? Ovaj tragičan događaj je bila tuča koja je bila dogovorena, ali nažalost sve više digitalnog nasilja i sve više dece koje se osjećaju usamljeno, koje ne govore roditeljima da su u problemu, a nekad čak i u tim Viber grupama školskim izdvoji se jedan koji bude, koga napadaju, koga kinje i njemu je loše i loše. Onda je dete nekad spremno i da uradi sebi nešto, nažao, a nekad i ti drugi. I to je neko, i psihičko nasilje je mnogo bitno i treba da pričamo o tome ovog jutra. Svakako. Možda imamo posljedice i teže, nego li naravno gubitak života je najteža posljedica, ali psihološko nasilje može čovjeka potpuno da umrtvi i da ga dovede do nivoa izuzetno ozbiljnog. Nažalost, obraćamo pažnju samo kad znaš što desi. Znači, prosto i kada govorim o digitalnom nasilju, sad imamo situaciju da se dešava i da je u školama haos. Roditelji to i da najbolje znaju. Škole sad bombarduju, nastavnici sa decom od početka negde razgovaraju i tako dalje. Nije dobro. Odlično mi se svidilo malo pre što su rekle kolege da roditelji su neuki. Apsolutno. Deca su neuka, roditelji su neuki. Roditelji ne znaju šta da rade u problematičnim situacijama. S druge strane, model koji šalju katastrofičan. Ima neko savjetovalište za roditelje? Pa ima to u okviru centara socijalni rad. To je ostavljeno negdje onako... Da ćete i tako je. U okviru doma zdravlja. Nama privatnici, ja radim privatno od početka svoje karijere. Prosto javljaju se ljudi samo kad imaju ozbiljan problem. Znači, kad je dogorelo do nokata, onda se javljaju, što kažu, za problem i tako dalje. I onda to vidite u stvari koliko roditelji ne znaju. Šta, koji su problemi danas roditelja? A šta oni kažu? Kako su situacije kad se javljaju?
Pa javi situaciju kad više ne znaš šta će, ja mu ne mogu ništa. Upravo ta varijanta. Onda imate situaciju da adolescenti kad dođu kod nas sa savjetovanje, masa njih hoće se bije prvi put. I onda kada vidje da smo mi prosto obučeni, pa da, dođu onako adolescenti. Ne, prvo neće deca da idu na razgovore sa psihijatrom, psihologom. Mi radimo tu konsultacije, dogovorimo se i klinici kad imaju problem da to prihvate. Pogotovo ukoliko će to olašati. Roditelji više su izgubili autoritet, ne mogu ništa da mu dokažu i onda nevoljno vode kod psihijatra ili psihologa. Pa vode nevoljno zato što prosto do tada nisu shvatali koliki problemi negdje imaju. Masu puta se desi posle ovakvih nekakvih priča i gostovanja da ljudi shvate da problem postoji i tako dalje. To isto je veliki problem. Zašto deca ne uče ništa o mentalnom zdravlju u osnovnim školama? Ništa. Ljudi ne znaju šta je mentalno zdravlje, kako se ono održava i tako dalje. Uče tehničko obrazovanje. Šta će mu dete tehničko obrazovanje kada nije tehnički tip? Što ga nikad niko nije pitao da hoće učiti nešto o asertivnosti, emocionalnoj pismenosti ili nečemu trećem. Znate, prosto, ok, sada se uvodi neka priča o seksualnom obrazovanju i tako je, podržavam i tekako, ali ajmo da ne zanemarujemo neke važne stvari. Stvar sa terena, recimo, kada radimo radionice preventivne i tako dalje, roditelji se ne pojavljuju. Dovesti roditelja na radionicu u školu, nemoguće misli. Ja to odmah sada popišem ovdje. Tako da, prosto, roditelji ne znaju negdje. S druge strane, ja recimo, ja tu uhvatim da radimo, nebitno, sa nekom grupom odraslih, da radimo recimo temu asertivnosti i onda pomenem namjeru decu. Šta ste učili decu kad su bila mala, kad ih neko udari u vrtiću, u parkiću, šta da radi? Znate, oni tu imaju dva osnovna modela. Ili vrati, ili nemoj vratiti po svaku cenu. Psihološki savjetnik Milan Radovanović je postavio odličnu temu za razgovor, a to je kako vaspitati dete još u najranijem uzrastu, kad ima 3-4 godine u vrtiću, kada ga neko udari. Uglavnom roditelji kažu, ti nikog prvo ne udari, a ako te neko udari, obavezno mu vrati ili kaže, idi reci učiteljice, onda učiteljica kaže, ti si jedna tužibaba ili kako već to ide, šta treba raditi? Tužibaštvo je rak rana dece i roditelje. Znači, to čak i roditelji kažu. Znači, ja kada kažem da je, recimo, vratiti se autoritetu i zatražiti pomoć u razrešavanju konflikta, to je poželjno, je li tako? Da je poželjno, oni odmah krenu da mi dete bude tužibaba. Nema šanse, tužibaštvo, tužibaštvo. Znači, kao da je ne znam šta. Šta raditi u toj situaciji kada neko udari tvoje dete? U situaciji parka, ulice i tako dalje. Da, vrtića. Vrtića. Sa vaspitačem razgovarati i da eventualno se pozove drugi roditelj, to reši odmah samog starta. A znate koliko ima situacija da se u parku roditelji oči povade, svađajući se ko je čije dete udario, onda se roditelj svađa sa malim detetom od 5 godina. Opet negde razgovor. Znači, ova se događaja oko koga smo se okupili ovdje jeste ugovorena tuča, gde je upravo bilo to dokazivanje ko je negde jače i tako dalje. Znači, ne postoji ideja o razrešavanju konflikta mirnim putem. Kako da dođemo do mirnog puta? Pa to se malo ranije radi, upravo u tom periodu koji ste pomenuli u vrtićima. Tada se stvara ta empatija. Ja nemam ništa protiv da dete uzvrati udarac drugom detetu u vrtiću, jer ovo ne zna da i njega boli. I kaže da on ono treba će pripremi za život, da je život surov, da život nije bajka i da čak roditelji podržavaju da se deca njihova sama brane. Između braće i sestara treba dopustiti i to. Ne može da zaštitite malu princezu jer je brat ošamario, a onaj ne zna šta je to što je ona njega ošamarila i tako dalje. Znači, ona ne može da shvati. Do 3. godine, najviše do 5. se stvara osjećaj za empatiju. A bez empatije nema osnova za moralnost. Moral ovakvo, uličarski, kako je bilo zakazivanje tuče i ostalo, pa naoružavanje, jer se pokriva strah oružjem, videli ste do čega dovodi. Ti dečaci nisu kanalisani, tako kažemo, u svom slobodnom vremenu. Nisu zakazivali sportska takmičenja između sebe, jer oni su puni snagi. U 16 godina teretana je nabildovani, pa sve samo drugo. Samo što ne bilduju vreme troši na smartfonu ili šta već imaju. Ta Viber generacija, kako neko pomenu, je dovelo do toga da su za njih ovo sve neke video igrice. Za njih taj život nije život. I on teško da shvati, i ovi nisu shvatili, ovi što su gledali tamo. Kakvi su to drugovi koji su bili trojice s jedne zrane, dvojica s drugom? Znači, i samo posmatrali. Da, posmatrali. Šta su nosili, mobilne telefone da snimaju. E, to je onaj detalj do kog dolazimo, da više nije dovoljno ni nasilničko ponašanje. Oni to lansiraju preko društvenih mreža. Oni žele da to snime. I o čemu? Od toga što stepen surovosti tek tada dolazi do izražaja. Znate, kada... Jer da nije snimano, možda ne bi bila deca tako surova. A kad se snima, oni žele kao junaci nekih filmova, strave i užasa. Ne samo snimanje. Sad dolazimo do onih četiri, znači, osnovna faktora, odnosno uzročnika devijantnog ponašanja dece i mladih.
imate prvo mesto, odnosno porodicu, školu, vršnjačke grupe i medije. To je negde najgrublja podela. To su agencije socijalizacije, vi ne možete izbegnete nikako i ne trebate. I sad vidite, ako bi ušli u analizu bilo koje od ove četiri grupe, vidjet ćete da imamo ozbiljnih poremećaja u samom funkcionisanju sve ove četiri grupe. Uzmemo vršnjačku grupu. Pre 15-20 godina ste imali isto nekog dečaka koji je nestašan, znači nemiran. I negde je on bio nepoželjan u društvu. Obeležen na neki način. Znači, niko nije htio s njim da se druži. Sada imate tog istog dečaka koji je društveno poželjan, prihvatljiv, čak, šta, čak je i lider, odnosno vođa u toj nekoj školi. Šta nam se desilo? Desilo nam se to što nam je sistem vrednosti i ono šta je prihvatljivo i šta je kažnjivo. Mi nekako, kad govorimo o deci, nikako ne govorimo o kazni. Nego mi kažemo lica do 14 godina su krivično prekršajno neodgovorno, ovo su maloletnici, mi njima ne možemo. Ajde da radimo, znači, kao što imamo prevenciju na kojoj moramo da radimo. I represija može da bude vid prevencije. Znate, mi imamo danas decu i ako porazgovarate sa njima i u školi i na ulici, oni pojam kazne i pojam kažnjivog ponašanja, odnosno kao posledica onog što oni rade, prosto ne znaju. Jer oni kažu nema. To je zabranjeno. Kvazi humanitarci su napravili propise da deca imaju sva moguća i nemoguća prava. Nastavnici ništa, roditelji ništa. I onda imate snimak tuče, malo, pa znači tuče, da li devojčica, da li dečaka. Šta je u stvari stepen tolerancije, tačnije nedostatak empatije o kojoj pričamo? Je sad postao već... Nije dovoljno da nekog izvređam na ulici i u školi, nije dovoljno da ga išamaram na ulici i u školi, nego ću to da snimim i da okačim na neku video ili društvenu mrežu, gde će onda taj snimak videti umjesto 20 ljudi, odnosno dece, u tom trenutku u školi, vidjet će hiljade i hiljade ljudi. Biju se vi Marićevi u parovi? To nećemo da poredimo, ovo su ozbiljne teme, a oni imaju ulogi. S druge strane, kad radimo preventivne aktivnosti sa roditeljima, prosvetnim radnicima i decom, na temu elektronskog nasilja, koji je sve više i više zastupljeno u životu mladog čoveka, što je negde razumljivo, jer prosto živimo 21. vek, znači živimo IT vek, ali ono što negde svi zaboravljaju, to je da koristimo bezbedno tehnologije. Znate, imam... Znači, mi već 9 godina radimo preventivne aktivnosti sa decom, nastavnicima i roditeljima. Šta je to, odnosno kako treba da kontrolišem i kako treba se ponašati u internom svijetu? Ali kad se kontrola izmakne, kad se ovakve stvari dešavaju... Ali nema kontrole, u tome je problem. Jasno je, to vidimo po svim ovim naslovima. Hoću da vas pitam, kada se desi da neko dete od 13-14 godina ovako nešto uradi, ne odgovaraju roditelji, dete ne može da odgovara, ili ne može da se uvede nešto, jer ja ne mislim da će to dete stati tu. Misli da to dete koje je sa 14 godina spremno na ovako nešto će raditi i u buduće. To dete je dobilo poruku da je isplativo biti bitanga kolega i još si in, kako kažu. Oni to i rade da bi bio in. Što on ne odgovara kad napuni 18? Pa nema retroaktivno. Zakon tu ne bi se nije složio jako drugačije. Ne može ako je propušteno. Vidite, da bi se nešto ispravilo, to disciplinovanje, to je odmah. Nemojte prek sutra da ga kažnjavate ili bijete, šta god. Već je kasno. Naročito ako je već ispušten, ako je psihopatska struktura već poprimila neke osnovne crte ili koordinate, tu ili odmah ili nemojte ništa da radite. Zato što oni jedino to i razumiju, da bude konsekventno. Naredba od do iza toga. Nagrada za to kao dreserske. To su one behavioralne metode koje ja ne podnosim. A principi, ali za tu vrstu dece mora da se primenjuje. Zlatko je takav da samo bitange su popularne u školi, mangupi, a ova druga deca, ta svilena, služe za posmeh. Pa to je od uvek bilo. Sad imamo više tabloidne medije koji podižu to malo više i eksploatišu tu ljudsku potrebu za egzibicionizmom. Svaki od nas želi da pokaže sebe. S tim što je nešto patološko, a nešto nije. Recimo, između muškaraca i žena, bez obzira na rodnu ravnopravnost koje se zalažu, kod žena je dopuštena druga vrsta egzibicionizma. I mini, i polugol, i tako, a tebe, mene, nje, kolegu bi proglasili blesavim ili nešto za posmatranje, što je već. Zato što socijalna sredina ne podnosi tu vrstu egzibicionizma. I taj kulturološki milje mora da se prati. Ne možemo ga veštački menjati jer je to, za Boga,
prevaziđeno u Danskoj, Švedskoj i tako dalje. Ne možemo mi da presađujemo sve modele za ponašanje tuđe, prepisujemo zakone, pa sad namećemo i ovo. Pravnici to zovu, završavam, to delegelata kako je sada, šta je dopušteno, ali oni nameću na silu, na dva prsta u Skupštini, to delegeferenda, to šta mora da bude. Evo sad prete, ja ne znam, ja toliko besmisleni kazni sam u ovom zakonu o bezbednosti saobraćaja da mi je muka. Šta, na šta misliš? Pa sve nešto su besmislene u odnosu, recimo, novčana kazna je takva, tako besmislena u odnosu na materijalna primanja, na prosek primanja. Šta će taj? Onda mora u zatvor da ide. E, ako nam je cilj da napunimo zatvore, ajde, onda ćemo i tako da uradimo. Ne može ovaj da izdvoji 200.000, kako Okanović traži, da plati, a jedva zarađuje 30-40.000. Kako će da plati? Ali baš zbog toga... Pa, apeluje se da se pažljivo vozi. A ko vam kaže da će to suzbiti? Ne, ne, niko ne kaže da će represija da deli u smislu prevencije, ako mislimo na ove novčane kazne. Ali će ga dobro razmisliti da li će da pretrčava, recimo, ulicu sa detetom. Ili da telefonira dok vozi. Ili da telefonira dok vozi. Jer kažu da samo zbog kaznih koje su drakonske, ljudi će da promene ponašanje. Ljudi, nažalost, više misle o tom novcu nego o sobstvenom životu. Dobro jutro, ko je sa nama? Jutro. Dobro jutro, izvolite. Imala bih najpre da pozdravim ekipu. Hvala. I da nešto pitam stručnjake. Kažite. Imao je razredni starešina jednu situaciju gde mu je prijavljeno da je učenik bio maltretiran od strane drugova. I nije znao šta će više da radi po tim zakonima, pravilima, ovo smeš, ovo ne smeš. I onda se odlučio za jedan, ne znam da li je ispravan, to želim da čujem od stručnjaka, ovaj metod. Rekao je da će jedna grupa da peva određenu pesmicu to sledećeg dana, a da drugi bude dirigent. Oni koji su bili nezgodni, ti će koji su maltretirali druga, oni će biti pevači, a ovaj koji je bio maltretiran, biće dirigent. Dobro. Sad bih ja htela da čujem od stručnjaka da li je to pedagoški ispravno i da li će nešto postići se s tim. Znači, čovjek je pokušavao da se snađe na neki način. Čovjek nije imao više izbora i ovo je najbenignije što je mogo da uradi. Ja ne mislim da je tu išta loše urađeno. Da ovi osete kako je kad ti moraš da postupaš po meni. Pošto sam ja završio učiteljsku školu, pa sam i ja dirigovao horovima, to je obaveza bila. Znam šta je biti dirigent i uopšte nije lako. Znači, ovo je jedan od... Nastavnici jesu tu da smisle nešto, da se snađu nekako, jer autoritet su izgubili, rekla bih, nažalost. Ovo mu dođe pandan onom rad, društveno koristan rad, da ga vide na ulici, da vidite kako je. Evo imam još jednog gledalca. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Javanka iz Beograda je ovde, pa već je gospođa odgovorila na ono što sam htjela da prokomentarišem. To ste htjela da pitate. Komentar je bio na izjavu gospodina Nikolića u vezi visine kazne za prekršaje. Odgovorila je gospođa već. Ja pođem od toga da niko nikoga ne tera da pravi prekršaj. Ako pravi prekršaj, onda se to stvarno mora drakonski. Da biste radili da vas kazne 200.000 dinara? Pa svakako ću prelaziti ulicu kad je zeleno za pešake, svakako svoju unuku neću voditi i pretrčavati preko ulice, svakako neću staviti slušalicu oba uha ili moja unuka koja ima 6,5 godina, nema dovoljno visinu, još uvijek sedi u sedištu za decu, je li tako? A šta da rade ljudi koji su navikli da prelaze Terazije kao da su oslobodili Beograd? I da bi se oba slušali samo. Jedan samo ti. Da spreme 200.000. Jedan samo ti. Jedan samo ti. Koliko košta? Izumrli konačno, pa su one njihove ruralne navike da idu po brdima i planinama. Nemojte, pa Marić prelazi ulicu. Ja ako ne pređem Terazije, ko oslobodila Beograda... Kao da niste ni bili. Kao da nisam ni bio u centru grada. Hvala, gospođa. Da li prelazite tu istu ulicu, recimo u Beču ili u nekom drugom evropskom gradu? E, pravo pitanje. Ne, pa ja hoću da budem oslobodila iz Pariza. Svi se vezuju u inostranstvu. Zbog toga... Zatraži da i za tebe nacrtaju novu zebru. Sećaš se već šta je bilo. Kamilu. Mene da neko ograničava u prelazu. To je nemoguće.
Evo, izvolite, negde da završimo temu i da pošaljemo poruku našim gledalcima. Ja sam rekao šta radi, sad će me ganjaju da me... Sigurno. Sad će me slikaju. Ali dobro, oni znaju da vi često kažete šta ne mislite, nešto u polu snu ponekad. Ne mislim ja ozbiljno da prelazim. Niste ovo, nije Marić rekao ozbiljno ovo. Ne, više šaljivo. Sanjao. Evo da zaključimo razgovor. Šta da radimo u budući? Evo, ne, moramo, gledalci. Ako ste se udali... I imate deca. Jesam i razvila sam se. Vaše je da se bavite decom, iako ste se i razvili, morate. Tako je. I to oba roditelja. To dete će biti onako kakav je model za ponašanje, kao obrazac iz porodice ponela. Ne može škola da zameni mamu. Mama je osoba iza koje je samo učiteljica najlepša i najpametnija. Ali dete nije emotivno vezano za učiteljicu tako kao što je vezano za mamu. Pa će pre ili rađe da krši naredbe i zahteve učiteljice nego mame. Eto, zato ne može substitucija da bude. Hvala što ste ovo rekli. Mnogi roditelji pošalju decu i vrtić u školu da tamo budu vaspitani. Ne može vaspitačica za meni mamu, nema Boga. Divno što ste ovo rekli. Dobro jutro, ko je sa nama? Na vezi. Halo. Izvolite. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, poštovanje. Zovem socijalni radnik i telefona. Izvolite. Ja se izvinjavam da vas pozdravim sve u studiju i vrlo zanimljiva tema kojom se bavim i ja. Ja se bavim prevencijom vršnjačkog nasilja u okviru savjetovališta za mlade Doma zdravlja. U redu. Reći ću vam ovako iz iskustva, prosto sve ovo što su vaši gosti rekli tačno je i na predavanjima iskustva sam čula i u gradu, iz Požareca zovem, jeste da deca najviše postavljaju pitanja a šta da radim kada me on udari i zakažu tuču od škole do kuće. Ranije je bilo pravilo da se tuče organizuju u školi, a onda su se oni dosjedili pa se kriju pod određenim uglovima kao gde nema kamera i kasnije se nije odgovarala škola kada se do kuće tuku. Međutim, za škole se nosi odgovornost ako je đak te škole učestvovao u tuči. Verujte, to je veliko pitanje i mi smo imali pre dve nedelje u toku izrada protokola u međusektorskoj saradnji svih institucija koje se bave decom. Znači, Doma zdravlja, Centra za socijalni rad, tužilaštva, osnovnog suda i veliku ulogu, znači svi međusektorski interdisciplinarni rad mislim da može da da efekta, jer je veliki zamah, kao što svi znamo i čitamo i vidimo, uzelo. Drugo, roditelji su najveći problem po školama. Znači, na roditeljskim sastancima verujte da mora da se traži asistencija policije. Znači, od dece se krene, a pređe problem na roditelje i mi ne možemo roditelje da vidimo. Znači, moramo prosto da tražimo asistenciju da bi roditelje. I onda smo sada i u izradi u načelu protokol saradnje svih institucija i mislim kao za nasilje nad ženama, pošto sam tu koordinator u tom sistemu, od 1. juna ovaj zakon kako je izašao, urodio je plodom negde u osveživanju žena. Isto tako mislim da treba da postoje kazne, jer dete od 15 godina je krivično odgovorno, koliko sam ja upoznata, treba kazne ti roditelje. Jedan moj profesor je rekao, to dolazi do sukob zakona, prosto što je kriminolog rekao, jednostavno, za par godina deci roditelji neće biti potrebni. Gospođo, hvala što ste se javili i što smo ovako ozbiljno porazgovarali na ovu temu. Evo, roditelji su problem, evo za kraj, tako kaže gospođa, za kraj poruka roditeljima, zbog svega ovoga što se dešava. Ja bih poručio, još ćete izvolite, da nauče decu kritički da misle. Pre svega da ih nauče kritički da misle, s druge strane da ih nauče da prihvate neprijatnost, neprijatnost je sastavni deo života i što pre to nauče, lakše će im život biti, pa i neki to neprijatnost da nemam hrabrost ili herca da izađem na zakazanu tuču i tako dalje. I na kraju negde poslednje, možda najvažnija stvar za ovaj period adolescencije jeste da ih nauče da zadrže svoju individualnost u grupi. To ih niko ne uči, no oni nemaju tu priliku da nauče to ako ih budu naučili. Ogroman deo posla su odradili. Savjet za roditelje je da čuju i prate svoje dete. Znači, prosto negde promene u ponašanju kod deteta jasno govore da dete ima neki problem. Da li je to zakazana tuča, da li je to problem u komunikaciji. I da ga nauče da on to iskaže. Ne da ga nauče da iskaže, nego da mu stvori takvu atmosferu u kući, u porodici. Puno poverenja. Da dete sme da kaže da ima neki problem. Da li govorimo o stvarnom ili virtualnom svetu. Mi imamo danas situaciju da veliki broj dece ne sme da kaže roditelju za neki problem koji ima.
i onda ga rešava sam. Dakle, da steknem poverenje naše dece. Zbog toga što roditelji ne žele da čuju da njegovo dete nije najbolje i da je dobro. Ja poručujem roditeljima da prihvate ocenu o ponašanju njegovog deteta od drugih, jer ovi drugi nisu subjektivni kao on. To što on želi, ja sam ponavljao i ponovit ću ponovo, ja nijednog mog osuđenika i najokorelije nisam sreo koji ne želi svom detetu ili svoje deci isto to što svi mi želimo našem. Dakle, niko od njih ne vidi to drugačije. Ali kad dođe da se svađa sa nastavnikom na roditeljskom sastanku, to znači da on ne želi da čuje kakvi izostanci. Ja znam da sam ga poslao u školu i tako dalje. Pa šta ako je udario i to. Dakle, on ne želi da čuje ništa što izlazi iz okvira slike koju je sam sebi ugradio, koja je idealna. Mnogo vam hvala na gostovanju u našem jutarnjem programu.